Šta? A nemam više kokica. A ja imam srednju kantu. Imam još puno kokica. A ja imam ogromnu kantu sa kokicama. To je predobro. Oho, a Britney je dobila malu flašicu sa magičnim napitkom. Pitam se, šta radi? O, a Mandy ima srednju flašu. Onda je Nicole dobila ogromnu. Da, znala sam. Ali Britney počinje. Hajde, kreni. Dobro, sad ću probati to. Nadam se da će to biti ukusno. Probat ću. Je li osjećaš nešto, Britney? Ništa. Jao, šta mi je? Sjajim. Šta se dešava, devojke? Vidi, Britney je postala kuće. Tako je slatka. Ona sigurno nije očekivala to. Pa jesam, sad ja. Dobro, sad ću probati svoj napitak. Nadam se da neću se pretvoriti u žabu. Ok, probat ću. To je ukusno. Osjećam nešto. O ne! Šta se dešava? Zašto je soba postala tako velika? Smanjila sam se. Nicole, u pomoć! Šta se to čuje? Mandy, takva si mrva. Dođi kod mene. Wow, ti si imala napitak za smanjivanje? O ne! Britney, nemoj da me vijaš. Ojoj, kako strašno. Nadam se da će sa mnom sve biti u redu. Sad ću probati svoj napitak. To je slatko. Sviđa mi se ukus. Šta je bilo? O ne, to je moj klon. Cool. Smislila sam, napravit ću još jedan gutljaj. Da, cool. Treba mi još više. Wow, ne mogu da verujem, to je baš moćno. Pogledajte koliko me ima u sobi. Sad mi više nikad neće biti dosadno. Jao, kako malo činije sa psećom hranom. O ne, kod Nicole. Odvratno. A šta je kod Britney? Wow, to je srednja činija. I opet sa psećom hranom. Jadna. Oho, pogledajte šta je kod Mandy. Ona je dobila ogromnu činiju. To je neverovatno. Nisam mislila da postoje takve činije. Dakle, Nicole počinje. Dobro, ja ću prvo probati ovu pseću hranu. Nadam se da će mi se... Ne, to je odvratno. Sad ću povratiti. Sad mi smrdi iz usta. Treba hitno popraviti to. Da, tako mnogo bolje. Sad mi je lakše. Hajde, Britney, sad ti jedi. Ali to je hrana za pse. Neću da jedem to. Ideja. Treba će mi mleko i kašika. Da, zamislit ću da jedem cornflakes. Dobro, poželite mi sreću. Sad ću da probam. Jednu kašiku. Idemo. Pa, sa mlekom nije loše. Da, može da se jede. Šta? Stvarno? Ne mogu da verujem. Da, to je stvarno dobro. Eto, sve sam pojela. To nije bilo teško. Ostalo je popiti mleko. Da, ja sam završila. Ups, izvinite, devojke. Britney, to je užasno. Nemoj više tako raditi. Ok, sad ja. Ideja. Ja ću koristiti šlag. Da, sa njima sve postaje ukusnije. I stisnut ću malu činiju. Super. A zatim ću dodati bombone njort. To su mi omiljene bombone. Sipat ću ih preko šlaga. Odlično. Zalepit ću etiketu i to je to. Mogu probati. Nadam se da će mi se dopasti ukus. O ne. Devojke, da, to je super. Hoćete da probate? Da, naravno. Sad ću da probam šta si napravila. To je odvratno. Meni se ne sviđa. A meni se jako sviđa. Dajte mi to. Poješću sve. Ona nije normalna. To je lizalica na štapiću, a unutra insekt. Gdje?
A šta je kod Britney? Lizalica sa buba švabom. O, ne. Jao, a Mandy je dobila najveću lizalicu. Jadna ja. Devojke, smirite se. Ja ću da počnem. Treba će mi lupa. Moram da vidim svoju lizalicu. Ko je unutra? Muva, odvratno. Dobro, moram je probati. A lizalica je baš ukusna. Da? Izgleda da joj se sviđa. Šta? To je muva. O, ne, živa je. Kako odvratno. Hvatajte. Hajde. Šta? Ona je na mom licu. Ne brini. Sad ću da sredim to. Jesi spremna? Udarac. Uspela. Baš ti hvala. Hajde, sad ti. Pa dobro. Devojke, unutra moje lizalice, buba švaba. To je još gore nego muva. O, ali sama lizalica je baš slatka. Sviđa mi se. Ne mogu da se zaustavim. O, da. Čekajte, zaboravila sam na buba švabu. Ajoj, samo nemoj da je jedeš. Kasno, a već sam je pojela. Šta? Svidela joj se buba švaba? Ne mogu da verujem. A Britney, ponašaš se baš čudno. A zašto si pojela buba švabu? Meni se svidela. Hajde, sad ti. Jo, dobro. O, ne. A unutra moje lizalice. Zmija. Šta da radim sa njom? Treba nešto smisliti. Dobro, probat ću prvo lizalicu. O, to je ukusno. O, kako je teška. Ne mogu da je dignem. O, čekajte, imam ideju. A mogu razbiti lizalicu čekićem. Eto, to je jako zabavno. O, ne. A zmija je živa. Šta da radimo? To je prava zmija. Devojke, sad će pobeći. Šta da radimo? Devojke, hajmo odavde. Je li to crv? A, žele crv. Tako mali. A šta je kod Nicole? Ja imam srednjeg crva. A šta je kod Britney? Pogledajte, ja imam najvećeg želecrva. Presrećna sam. Devojke, ja počinjem. Znate šta sam smislila? Razvaljet ću svog crva oklagijom. Tako će postati veći. Eto, uspela sam. Kako vam se sviđa moja ideja? Znam da sam genijalna. Jo, ne mogu da ga otkinem od stola. Šta da radim? Uzet ću lopaticu. Joj, to je bolelo. Mandy, tako si smešna. Prestanite da se smete. A vreme je da probam svog crva. Wow, baš je lep. Sve sam pojela. Sad je Nicole na redu. Hajde. Šta ćeš ti da radiš? Šta? Štap za pecanje? Da. Sad ću da pecam želeribu. To će biti jako zabavno. Pazi malo šta radiš. Izvinite, prvi put pecam. Tišina. A vuče. Pogledajte, uhvatila sam malu želeribicu. Devojke, kako vam se sviđa? Cool. Zar to nije predobro? Sad ću probati. Baš me zanima kakav je ukus. O, to je baš dobro. Sviđa mi se. Ko je dalje? Sada ja. Jedva čekam da probam svog ogromnog crva. Podelit ću ga na pola. To nije lako. Uspela sam. I ja ću da pecam. Evo mog štapa. Ali ja ću uhvatiti veću ribu. Vidjet ćete. Aha, uzimam crva i bacam ga. Uspela sam. A sada čekamo. O, nešto vuče. Šta je to? To ne liči na ribu. To je dugme za prati. Dakle, pritisnite to dugme i zapratite naš kanal. A ja ću nastaviti da pecam. Nadam se da ću ovog puta ubaciti nešto. Ups, izvini Mandy, nisam htjela. O, nešto vuče. Šta je tamo? Hajde. Ko je to?
Šta je to kod mene? Špric sa kiselim žele. A šta je kod ostalih? Ja imam srednji špric. Ja imam veliki. To će biti jako kiselo. Britney, ti počinješ. Dobro, sad ću probati. I stisnut ću malo nezik. Jao, kako kiselo! Moji oči postali su zeleni. Prošlo je, dobro je. Sada ti, Nikol, hajde. Sad se plašim da probam. Ja ne podnosim kiselo. Miris je dobar, sad ću probati. Polako. Joj, kako kiselo. Ali svidelo mi se. Da. Šta će sada biti? Čekajte, nešto nije u redu. Osjećam nešto. Moj jezik, pogledajte. Treba hitno popiti vodu. Tako je. Dobro je. Prošlo je. Mandy, ostala si samo ti. Ajde. Jel da? Neću. Stani. Moraš probati to. Ajde. Dobro. Nadam se da ću preživeti. I stisnut ću malo. Jao, kako kiselo. Ali nije strašno. Poješću još. Čekajte. Sviđa mi se. Da, sad ću pojesti sve. Ajoj, šta će sada biti? Plašim se. Sve sam pojela. Nije mi dobro. Kao da me udara struja. Mandy, šta ti je? Treba joj pomoć. Zvaću hitnu. Halo, treba nam pomoć. Odmah. Stigao sam. Ova zona je sva toksična. I vaša drugarica je opasna. Moramo je odvesti. Ćao, Mandy. Ćao! Wow, kakva lepa kućica. Upoznajte naše devojke. Bogatašica Jacqueline i siromašna Jill. One obožavaju da se igraju sa lutkama. Spremna sam da počnem da pravim kuću. Treba mi selotejp i makaze. Hajde da zalepimo krov. Tako je. Odlično. Ispalo je super. A sad ću iseći prozore. Sklanjam višak kartona i gotovo. Ćao, čao. A sad ću podeliti kućicu na spratove. Wow, kako divno. Jacqueline, a šta ćeš ti da radiš? Šta je ovo? To nije u redu. Hitno mi treba najlepša kuća. Čekam. Wow, kakva lepota. Sad ću da ukrasim moju kućicu zlatom. U mojoj kutiji imam par dijamanata. Evo ih, pogledajte kako su divni. Ja ću imati najlepši krov. Eto. Oduševljena sam. A sada treba otresti višak zlata. Uradit ću to uz pomoć pera. Da. Hej, Jill, šta ti radiš ovde? Skloni se. Htjela sam samo da pogledam. Jao. Fuj, moram obrisati nos. A ovom zgužvanom salvetom mogu lepo ukrasiti svoj krov. Dakle, zalepit ću salvete po celom krovu. Super, vate, Jacqueline. Kako odvratno. Sklonite to od mene. Da se nisam zarazila nečim. Butleru, brzo kod mene. Nije mi dobro. Gospođica Jacqueline, mogu da predložim da mašem salvetom da imate svež vazduh. Odlično, hvala. Treba mi kruna ovde. Napravi je. Taman, imam par lepih kruna sa sobom. Koja vam se sviđa? Odličan izbor. Hajde da je okačimo na vašu kućicu za lutke. Tako je. Da, kako lepo. To je ono što mi treba. Kako sjajno! Treba hitno staviti naočare za sunce. Ispalo je staklo. To su bile moje omiljene naočare. Da, pala mi je ideja. Ja ću na svojoj kući napraviti cvetić od stakla. Kako lepo. Sviđa mi se. Oho, napravili ste divne kuće. Ostalo da ih sredite iznutra. Hajde da počnemo. To će biti zanimljivo. Butleru, treba mi se. Da,
Otvaram, da vidimo šta je unutra. O, to su zlatne poluge i novčići. Odlično. Novčićima ću obložiti pod u svojoj kućici. O, da. Divno. O, novčić, u zeću. Hej, nemoj da kradeš. To su moje pare. A dobro, neću. A nisam ni htjela. A šta ja da uradim? Treba da pogledam šta ima zanimljivo u kesi za smeće. O, ovdje je gomila olovaka. Sad ću ih skupiti zajedno. Od šarenih olovaka ću napraviti pod. Da, izgleda super. Sviđa mi se. A šta ovo? Konci za pletenje? Odlično. Koncima mogu da ukrasim zid. Uzimam lepak, sipam ga na karton, a sada lepim konce na karton. Da, tako je. Stavljam u kućicu. Ispalo je tako slatko. Glupost. Kod mene sve mnogo bolje. Ja ću sada da naručim nameštaj u kuću. Ova fotelja, ono što mi treba. O, kakva brza dostava. Da vidimo šta je unutra. O, čao. To je moja fotelja, hvala. Stavit ću je ovdje, lepota. Tu će biti lampe sa perjem, a ovdje ću staviti kamin. On podsjeća na one što imam kod kuće. O, kako divno. Moram se malo odmoriti uz magazin. O, ko je ova lepa manekenka? Tačno, pa to sam ja. Odlučila sam da moram da okačim moje portrete na zidove. To je najbolji ukras. Da. Jako sam zadovoljna. I obavezno treba okačiti luster. Obavezno treba snimiti to. Super. Šta je to? Ja imam puno sunđera. Uz njihovu pomoć ću napraviti kauč. Gledajte. Spojit ću sve zajedno i to je to. A ovdje će biti tepih. A sad ću uzeti papirnu čašu. Odseći ću dno. A sad ću pričvrstiti spajalice. Da, to će biti stočić. I na njega ću staviti lampu, eto. A šta je ovdje? O, dugme. Od njega ću napraviti sat. Lepota. O, a šta je tamo kod Jacqueline? Stavit ću stočić, stolicu, batleru. Jesi li donio večeru? Odlično. Stavi je tamo na sto. Tako je. Moja lutka treba da ima romantičnu i ukusnu večeru uz sveće. Izvoli, draga, sedi. A ja sam napravila rernu od kartona. Stavit ću je ovdje. Tu će biti sto, stolice. Limenko od kole ću koristiti kao frižider. Tamo je sva ukusna hrana za moju lutku. Da, ona je sigurno već gladna. Izvoli, draga, sedi. O, prvi sprat vaših kuće je predivan. Interesantno, šta će biti dalje? Počet ću da pravim drugi sprat. Treba ga oblepiti novcem. Wow, kakav stil, da. I tepih će biti roze, naravno. A šta je ovo tako odvratno? Jill, nemoj bacati smeće kod mene. Ja ću odseći deo sprata. Uspela. A da vidimo šta ima u smeću. Sigurno ću naći nešto. O, pa to su štapići od sladoleda. Ovdje je čak i ostalo malo sladoleda. A od ovih štapića mogu da napravim krevet. Još malo. Da, pogledajte kako je udoban. Super. Mnogo je lep. A stavit ću ga ovdje. Super. A ovdje će biti stepenice dole. I dodat ću jedan ukras. Super. Ali ovaj prozor izgleda nekako prazno. Šta da smislim? O, ideja. Imam lepu ambalažu od KitKata. Sad ću napraviti zaves od nje. Još malo. I završila sam. Okačit ću ih na prozor.
je dostava kreveta mojoj barbici. Neverovatno. Hvala. O, kako lep krevet. Stavit ću ga ovde. Tu će biti ogledalo i stočić. Ovde ću staviti stalak za obuću i haljinu. I obavezno treba dodati neke ukrase. Tu će moja Barbie odmarati. O, vaše spavaće sobe izgledaju super. Vašim lutkama će se sigurno svidjeti tamo. Napravili ste veoma udobne sobe. Ostao je posljednji sprat. Ha, Jill, moja kuća će sigurno biti najbolja. Kako da ne? Ja sam već našla flašu. Idem poklopac. Ja ću rasporediti poklopce od flaša po cijelom spratu. Tako je. A još po zidovima i plafonu. Da, izgleda odlično. I posljednji dodir. Gospođice Jacqueline, skoro je gotovo. Ne mogu više da čekam. Šta je tamo? Daj da vidim. Wow! Ovo je jako dobro. Upravo to što mi je trebalo. Ovdje treba staviti zlatnu kadu. A tu će biti stočić sa ogledalom. Moja Barbika će se ovdje šminkati. To će biti kupatilo moje lutke. Da. Divno. Angela, šta je kod tebe? Ja sam našla pakovanje od sira. Da vidim, ima li nešto unutra? Prazno. Dobro. Poslužit će mi kao kada. Tu će biti lavabo sa ormarićem, a ovdje tebi. Imam prazne ambalaže od sosova. Napravit ću stalak od toga. Još malo. Eto, stavit ću ga u ćoše. Eto, kupatilo za moju lutku je spremno. O, odlično ste se snašle sa zadatkom. Da. Moram hitno da napravim 4. sprat. A brzo pozovite mi građevinara. Odmah. Jesi stigao? Super. Dakle, skini krov i napravi plažu ovde. Dobro, treba da pospem se ovdje peskom. Stavit ću ležaljku, a još suncobran i bazen. Gotovo. O da, ispalo odlično, uzmi. Mada ne. Sve ove pare ću staviti u bazen. Ćao. Moja lutka će plivati u parama. Ona zaslužuje to. Hajde, draga, uživaj. A ja imam cvjetić. Sama sam ga napravila. Na krovu ću imati dečje igralište. Ovdje će se moja lutka igrati i zabavljati. Super, ili da? Gotovo. Da, devojke, vi ste odlično ispunile ovaj izazov. Vaše kuće su ispale lepe i jedinstvene. A evo i kočije sa princom i princezom, a vozi je Barbie Jill sjajno. Eci, peci, pec, ti si prva. Odlično. Hajde da vidimo šta je tamo. Mamice, to su buba švabe. Jao, plašim se. Čekaj, jesu sigurno prave? Ne pomeraju se. To je čudno. Sve jasno. Čokoladne su. Da, super. Julie, gledaj. Sklonite od mene. Ma ne boj se, to je samo čokolada. I baš je ukusna. Sviđa mi se. Jao, mamice, šta radi? Julie se plaši, pa neke. A ja ću rado probati svoje divne bubašvabice. O da, poješću sve to. Blago meni. Sanjala sam da Nicole jede bubašvabe. Mamice, to nije bio san. Veoma ukusno. Nije mi dobro. Ma daj, kukavice. Hajde, sad je tvoj red. Skidaj pokopac. Dobro, sad ću. O ne, opet bubašvabe. Sklonite to od mene. Plašim se. Tvoje bubašvabe su prave i moraš ih pojesti. Žao mi je. O ne, kako se plašim. Da li se ujedaju? Bože, Nicole,
Buba švaba ti je na glavi. Šta? Reci da se šališ? Jao! Jesam li je skinula? Gledaj, evo je. Na meni. Ne mrdaj, sad ću. Eto di! Ups. Mamice, gde su? Da li ih vidiš? Sad ćemo da vidimo. Eno je na stolu. Dobro, sad ću je pojesti. Dobrodošli u naš novi izazov. Mogu li ja početi? Wow! Dobila sam kameru. Kako super! Julie, daj da te slikam. Osme. I... Da, vidim te. Gotovo. Wow! Kako super! Evo tvoje slike. Kako si smešna. Hej, prestani da se smeješ, daj mi da vidim. Što? Ne sviđa mi se. Ideja. Nikol, hajde zajedno da se slikamo. Dok ona ne vidi, stavit ću masku i uplašiti je. Gotovo, hajde da vidimo. Šta? Mamice, ko je to? Haha, to je bilo jako smešno. Ti nisi normalna, hajde skidaj poklopac. Opa, ja imam kameru. Super. Čekajte, samo što moje kamere miriše baš slatko. Jasno, moje kamere, čokoladna. Jao, slučajno sam slikala tanjir i postao je čokoladni, nevjerovatno. Cool. Sad ću ga probati. To je prelepo. Jako mi se sviđa. Što? Blago tebi? Daj meni, molim te. Što? Pa ne, nema šanse. Poješću to za sekund. Baš si bezobrazna. Ali imaš kameru? Ej, daj mi! Kome kažem, vrati mi! Wow, samo pogledaj. Naš sto je sada od čokolade. Super! Hajde da ga probamo. Prelepo. Da, jako ukusno. Mogu li ja biti prva? Super. Ovo, to je čarobna lampa. Vidi, Julie. Pitam se šta će biti ako je potrljam. Sad ćemo da vidimo. Ej, gde je Jean? Wow, unutra su bombone. Cool. Da, to je prelepo. Jako mi se sviđa. Nikol, hoćeš mi dati malo, molim te? Ne, imaš svoju porciju. Hajde, jedi. Pa dobro. Kod mene je prava lampa, to je još bolje. Znači da je unutra Jean. Hajde, Jean, izlazi. Čekam te. Oho, šta se dešava? Neverovatno. Ćao, devojke, ja sam Jean. Možete zamisliti 3 želje. Hej, halo, zamislite želje, kome kažem? Da, sad ću. Želim čokoladnu lampu, kao kod Nikol. Jel može? Šta? Biće urađeno. Gde je nestao? Ej, Jean, vrati se. Gde je moja čokolada? Jesi me prevario? Jao, šta je to? Wow! Koliko bombona! To je neverovatno! Prava slatka kiša! Baš su ukusne! Što? Šteta što nemam više bombona. Ne diraj moje bombone, moje su! Ti mi nisi dala, neću ni ja tebi! Čekajte! Zaboravila sam da je moja lampa također jestiva. Super! Da! Sad sam zadovoljna.
zajedno da otvorimo. 3, 2, O ne, ljuta paprika. 2, 1 i otvaramo. Oh my god. O ne, mamice, nemam sreće. Šta? Opet paprika. Hajde, ti prva. Ne ti, Ne ti. papir, kamen, makaze. Da, ja sam pobedila, znači ti počinješ. Jo, uopšte neću da jedem to. Šta? Čekajte, moja paprika je čokoladna. Super! Šta, ozbiljno? Da, vidi, unutra je čokolada. Super. Da, to je prelepo. Eto, ja sam sve pojela. Sad je tvoj red. Hajde. O, ja volim čokoladu. Super. Njam, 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 njam. Čekajte, samo ne to. Mama mia, imam požar u ustima. Spašavajte se ko može. Moram te hitno odvesti u kuhinju. Ajde, još malo. Evo frižidera. Kakvo olakšanje. O, da. Jao, a sad mi postaje hladno. Brr. Gotovo, dosta mi je. Nikol, hvala. Izvini, malo sam preterala. Hajde, ti otvaraš. Dobro. Wow, kako slatka kuca. Divne. A Julie, slikaj nas, molim te. Izvoli. Hajde. Reci sir. Da, tako je. Ispalo je super. Hoćeš da vidiš? Wow, baš ti hvala. A sada ti. O, i ja sam dobila kucu. Ćao, druže. Hoćeš koščicu? Svidjet će ti se. Čudno. Nisi gladan? Hoćeš možda da se igramo? Hajde, hvataj. Hajde, trči. A kako ti se sviđa moja patkica? Poklanjam ti. Hajde, grizi je. Hajde, reci mi nešto. Moje kuće je baš tužno. Stanite, a zašto miriše tako slatko? Sve jasno, to je čokolada. Kako odmah nisam primetila. Prelepo. Hoću još i još. Mamice, ne gledaj to. Zla Julie jede kucu. Stani, gde ćeš? O ne, uplašila si ga. Šta? Jao, žao mi je. Vidi, Nikol, ja otvaram. O ne, ja imam kakicu na tanjiru. I dosadne mušice su tu. Treba hitno pozvati profesionalca. Halo, hitno dođite, imamo problem. Da, čekam. Izvolite, gospođice. Sve spremno. Šta treba skloniti? Aha, razumeo sam vas. Trenutak, izvadit ću specijalnu kesu za kake. Gotovo. Sad je sve u redu. Doviđenja. Vidimo se. Da, hvala. Doviđenja. Nikol, sad ti. Šta? O ne, opet kaka. Šta da radim? Želim ti sreću. Mamice. Čekajte, možda to nije prava kakica? Da, to je čokolada. Blago meni. Prelepo. Pa, nisam sigurna. Ne mogu da gledam kako jedeš to. Ne moraš. A bitno je da je čokolada jako ukusna. Oduševljena sam. O, ne mogu. Idem ja. Divno. Eto, a vi imate tako velike flaše sa želeom, a ja? Eto, uporedite njihove veličine. Nema potrebe za tim, jedi ono što ti daju. A ja sam dobio puno želeja.
Još nisi video moju porciju? Nije samo velika, već i šarena. Tina, tvoja flašica zaista smešno izgleda. Ali ja sam sigurna da će moj žele biti najukusniji. Baš tako. Nikada pre nisam probala žele sa ukusom KitKata. To je jako ukusno. Čekajte, kako da dođem do želeja koji je na dnu flašice? Moram ga izvući jezikom. Zaglavila sam se. Quentine, pomozi mi. Vuci flašu, samo mi jezik nemo otkinuti. Joj! Tina, izvini, nisam hteo. Sve u redu, bitno je da je jezik izašao. Odlično, znači sada mogu početi da jedem svoj žele. Pogledajte koliko ga ima i kako primamljivo izgleda. Želim da pojedem sve odjednom. O, da. Pogledajte, od žele Huba Buba može se naduvati balon. Wow, super! Da, možemo igrati sa njim. To je baš zabavno. Quentin, a znaš li odbiti glavom? To je easy. Sad sam sav lepljiv. Fuj. Dobro, vreme je da probam ja žele sa ukusom Skittles. Za početak moram ga samo izvući. To nije baš lako. Ne mogu. Tina, Quentin, dođite ovdje. Treba mi vaša pomoć. Vi pritisnite flašice s obe strane, a ja ću jesti žele. Okej. Evo ga. Prelepo. Već sam se umorio. Možda je već dovoljno. Ja sam se umorila. Naša Sofija je postala isto tako šarena kao njen žele. Da, divno. Šta me tako gledate? Izgleda da sam nečim bolesna. Pa, bitno je da si lepo jela. Wow, koliko tu ima sladoleda. Samo što je sa ukusom brokolija. Ali to uopšte nije ukusno. Čak sam srećna što imam ovako malu kantu. Fuj. Dobro, brzo ću pojesti to. Kako da izvadim ovaj sladoled? Trebalo je da padne par centimetara niže. Ali barem mogu da ga bacim. Kako to? A ko će da ga jede? Hajde, moraš ga probati. Kakva glupa pravila. Mrzim brokoli. Muka mi je od njega. Najgori sladoled koji sam ikada probala. Ne zavidim vam. Sofi, sada ti. Mogu zamisliti koliko je gadan. Dobro, prvo ću ga probati prstom. Odvratno. Čekajte, treba nešto smisliti. Znam. Učinit ću ovaj sladoled barem malo ukusnijim. Uradit ću to uz pomoć čokoladnog sirupa. Onda ću dodati šlag, šarene konfete, zatim štepići poki i jagode. Tako je mnogo bolje. Sigurna sam da ću to lako pasti. To nije loše. Pa mislim da bih mogla pojesti celu kantu ovakvog sladoleda. Stvarno mi se sviđa. Eto, sve sam pojela. Rano sam se obradovala. To uopšte nije lepo. Sad ću podrignuti. Pa ne može. Zalepit ću ti usta. Dobro je. Zar i mene ovo čeka? Ali ja sam ipak muško. Tako da moram silom da progutam sadržaj kante. Jak sam i hrabar. Slušajte, ko je otvorio prozor? Zašto je tako hladno? Treba mi fen da se ugrejem. I više nikakvog sladoleda.
Mogu se prehladiti ovako. Tačno! Ako se sladoled dotopi, pretvorit će se u koktel. A koktel je lakše popiti nego pojesti sladoled. Jao, kako smrdi. Ali nema veze. Izborit ću se nekako. Probat ću. Jao, fuj. Okej, pokušat ću da popijem sve odjednom. Kventine, ja ovo nije uspelo, ali svaka čast na pokušaju. Devojke, zatvorite nosove. Jako smrdim. I ponovo imam najmanju hranu. Ali moj koktel je mnogo veći. A moj je najveći. Društvo, jedva čekam da ga popijem. A tako da hajde, požurite sa svojim koktelima. Lako. Ja ću popiti svoj koktel odjednom. Super. I jao, kako čudno. Kakvo neobično dejstvo. Ali i dalje ukusno. Kventine, sada ti. Lako. Piti kroz slamku je predugo. Bolje da uradim to na drugi način. Da, divno. Pogledajte, sad sam skroz ljubičast. Kakav cool koktel. Kao neka vrsta čarobnog napitka. Sophie, sad si ti na redu. Konačno, toliko sam žedna da ću sad ovu čašu popiti odjednom. Bilo je ukusno. Jau, šta je sa mnom? Čini se da se dešava nešto čudno. Kakav užas. Sophie se pretvorila u... Stanite, gdje ćete? Sad čekajte. Ja sam Sophie. Izgleda da ću ja prvi jesti kokice, jer je moja porcija najmanja. Šteta. A moja je ogromna. Meni odgovara i klasična veličina. Pa, ja imam samo jedno zrno ovdje, ali znam kako ga pretvoriti u kokice. Samo ću ga staviti na stol, nakon čega uhvatiti sunčevi zraci lupom. Zrno će se zagrijati i pretvoriti u kokice. Tako je. Kakav miris. Gotovo, vreme da probam. To je veoma ukusno. Ali naravno štete što je tako malo. Sophie, sad je tvoje da probaš kokice. Treba ih još napraviti. Znam šta će mi pomoći. Toster. U njemu je visoka temperatura, tako da će se zrna sigurno otvoriti. Gotovo. Gledajte. Nisu se samo otvorila, već su se pretvorila u tostove. Pa ja, Quentin, izvini, nisam htjela. Pa, hajde da probamo. Da, to je nerealno ukusno. Tina, sigurno će ti se svidjeti. Ne sumnjam. Vratit ću se uskoro. Imam toliko zrna da bez rerne ovdje definitivno neće moći. Dok se kokice spremaju, ja ću se malo poigrati. Da, eto vam. Kakav miris. Jao, moje kokice su gotove. 1, 2, 3. Šta se dešava? Ovo liči na apokalipsu od kokica. A šta je tu loše? Sad imamo dovoljno kokica za sve. Poslužite se. Ovo su moje omiljene igračke, balerine Kapućina i krokodilo Bombardiro. A da li smo već počeli za to? Onda mi je već došla ideja. Davide, hvataj! Napravi tortu u obliku ove igračke. Daj mi da razmislim. Rešeno. Znam šta će mi pomoći. Izvadit ću mog pomoćnika. Ovaj robot je specijalno stvoren da pravi tortu. Hajde, počni. On će sastaviti idealnu tortu za nekoliko minuta. Ja moram samo da stavljam kore. A kad je torta gotova, onda treba odseći sve suvišno. Da, odlično mi ide. Sada druga kora i opet fil. A sada treća kora. A sve suvišno ću odseći uz pomoću rukavice gvozdenog čoveka.
To uopšte nije teško. Čak i zabavno. Ova stvar mi smeta. Davide, kakvu to imaš tehnologiju? Robote, daj krem. Gdje je moj robot? Bio ovdje. Gdje ste ga stavili? Bako, šefe! Ne mogu da priznam da sam ga bacio sa stola. Šta da radim? Aha, sve mi jasno, dobro. Prekriću svoju tortu zelenim marcipanom. Tako će biti još lakše. Gotovo. A sad ću dodati jestive detalje. Eto, ispala je prava glava krokodila. Izgleda fantastično. Ličina pravo, plašim se. Ma daj, bako. Dalje uzimam čokoladu. Nju treba potopiti. Niste valjda mislili da ću se ovdje zaustaviti? Napravio sam samo pola. A sada moram napraviti avion. Istopit ću čokoladu fenom. Tako je. A sad ću je sipati u Lego kocke. Eto, dobio sam čokoladne Lego delove. Od njih će mi biti lakše da sastavim avion. Uspeo sam. A šta ja da uradim, Jess, za tebe? Da li si već smislila? Naravno. Bako, hvataj balerinu kapućino. Šta? Koga? O, kakva slatka lutkica. Dobro, sa ovim ću se izboriti. Dakle, sastavljam tortu. Unutra će biti fil od kafe. O, da, tako je. Hoću da napravim glavu. Tako je. Stavljam koru, opet fil. Divno. I opet koru. A preko ću staviti beli marcipan. O, da. Ispalo je odlično. A sad je važno pravilno udariti po stolu. Uspelo je. Niko se nije uplašio. Sad ću sačekati da se torta vrati. Savršeno. Liči na pravu šolju kafe. Dodat ću detalje. Zatim ću odozgo preliti karamel sirup. O, kako lepo. Sviđa mi se. A belom čokoladom ću nacrtati prelep crtež. Kao da je to zaista šolja kapućina. Ispalo je slatko. Šta to leti prema meni? Liči na ajkulu sa patikama. Okej, bit će urađeno. Kore će biti plave, a krem beo. Naravno, prvo treba sastaviti tortu. Nekoliko kora, fil i to je to. Odseći ću sve suvišno i formirati ajkulu. O da, ja sam pravi majstor. Pratit ću savjet svojih kolega i prekriću i ja tortu marcipanom. Zatim ću dodati perae. A nakon toga ću sve obojiti. Divno. Stavljam ajkulu na patike i gotovo. Da li ste sve uradili? Wow! Super! Svaka vam čast! A onda brzo dođite kod mene na degustaciju. Ovo je najbolji dan u mom životu. Počet ću sa krokodilom. Probat ću Lego. Pa to je čokolada, super! A sad ću odseći komadić krokodila. Wow! Unutra je zeleno. Probat ću. Oduševljena sam. Ovo je jako ukusno. Mnogo mi se sviđa. Like. Zaista, nemate nikakve šanse. Čekaj, neka proba moju tortu. Naravno, ovo je balerina kapućina. Sad ću odseći parče. Da vidimo. Wow! Kako je lepo unutra. Probat ću. Oho, to je mnogo ukusno. Ne mogu se zaustaviti da jedem. Bako, ti si najbolja. A šta je ovdje? O, kako slatko. Čak mi je žao da je jedem, ali moram. Dobro, hajde da probamo tvoju glavu, ajkulo. Jao. Zanimljivo.
Sviđa mi se. Znate šta? Odlučila sam. Pobeđuje baka. O, što je sa šefom? Ne, pobeda mora biti moja. Šefe, ne brinite toliko, sve će biti u redu. O, znam šta hoću. Spremite mi picu. Naravno, to će biti lako. Prvo mi treba jedno jaje. Evo ga. Razbit ću ga u činiju. A zatim još 5 komada. Zatim ću dodati malo brašna, mleka i promešati sve to. Što bolje. Eto, ispalo je testo. Njega treba nežno razvući oklagijom. Ja sam majstor u tome. I ja sam uspjela da umestim testo. Sigurna sam da nije ništa gore. Dakle, stiskam krajeve da dobijem ivice. A sada treba ispeći testo. Zato ću odgristi malo crvene paprike. O, sad će sve da gori. Ojoj, kako vruće. Oho, bako, kakve ti imaš metode, surove. A bitno je da se moje testo ispeklo i nisam morala da koristim rernu. A sad ću napraviti sos. Dakle, treba pomešati krastavac, brokoli i salatu. Uključujem i čekam. Eto, moj sos je već gotov, baš brzo. Kako sveže miriše. Razmazat ću ga po testu. Tako je, pažljivo. Za punjenje ću koristiti povrće, luk, papriku, kukuruz, paradajz i bosiljak. Spremao sam testo. Ja sam čak i napravio poseban oblik od testa za sos. Da, ja čak i to umem. Nemojte se čuditi. Dakle, prvo sos. Unutra ću sipati kečap. I po celoj osnovi također mora biti kečap. Dalje ću posuti sve sirom, staviti peperoni, papriku i masline. I treba opet sve podgrijati brenerom da bi se sir istopio. O da. I ja sam nešto smislio. Ja ću imati slatku picu. Tako Jess sigurno nije jela. Umjesto sosa ću koristiti Nutellu. A kao punjenje ću staviti čokoladu, Maltesers i M&M's bombone. Spremno. Neka Jess proba. Wow, ispunili ste zadatak tako brzo. Od čega da počnem? Sve tako lepo miriše. Dobro, probat ću prvo klasičnu picu. Ne sa kobasicom. I ovdje čak i sos ima. Probat ću sve zajedno. Wow, jako ukusno. Čekajte. Šta je ovo tako odvratno? Shvatila sam da su masline, mrzi mi. Ne sviđa mi se ova pizza. Šta je ovdje? Pizza od povrća? Okej, probat ću je. Izgleda čudno. Jao, ukus je još gori. Hitno moram da pojedem nešto lepo posle ovog. Šta? Slatka pizza? Odlična ideja, Davide. Tvoja verzija pice pobeđuje. Čestitam! Tako sam dugo čekao ovo. Vi ste luzeri. Smislila sam. Napravite mi koktel. Tako sam žedna. Naravno, stavit ću u čašu raznobojne džus kuglice. Da, tako je. Izgleda super. Zatim uzimam sirup od jagoda. Treba ga sipati u mleko. Da, ovako. Sad ću imati mleko sa ukusom jagoda. Divno. A sad je vreme da promučkam sve to. Mučkam. Još malo. Gotovo. Umorio sam se. I sipat ću mleko u čašu. Odlično. Ostalo ukrasiti sve šlagom. Pokrit ću poklopcem i ubaciti slamku. Hoću da probam. Stani, gde ćeš? Ne smeš. Ja ću napraviti za moj Jess koktel od povrća i scedit ću sok od krastavca. Super! A ukrasit ću sve brokolijem. Ispalo je baš onako kako sam htjela.
Oj, opet vaše povrće. Ja ću koristiti voće i bobice. To je mnogo ukusnije i također korisno. Dakle, koktel je gotov. Ostalo je da se preli u čašu. Ali prvo ću staviti jednu kašiku čija i tek onda sipati koktel. Eto. Draga Jess, možeš probati. Oho, uspjeli ste, ha? A što je ovo? Brokoli? O ne, to loš znak. Okej, probat ću. O, ju! Ništa gore nisam pila. Ne. Dobro, a šta ovdje? O, ovo liči na nešto ukusno. Sad ću probati. Ha, sviđa mi se. A šta je ovdje? Koktel sa džus kublicama. To odobravam. Super! Na meni se jako sviđa takav koktel. David je pobedio. Pobedio! Šta se krije ispod ovih kutija? Sad će vam učitelj reći. Pa, zdravo. Zar niste shvatili? Pokazivala sam vašu prvu nagradu. To je lutka Barbie. A čime ćemo crtati? Ne može. Još nisam pokrenula tajmer. Sad čekajte. Dakle, imate 2 minuta. Krenite. Jedva čekam da vidim šta je tamo. Šta? Obična lovka? Pa dobro. A šta je kod Eme? O, dobila sam boje. Ha, pobedit ću te. E pa ne, ja ću dobiti Barbie, jel ti jasno? O ne, moje četkice je sad u smeću. Ups, baš ti hvala, Marie. Treba nešto smisliti. Tačno, imam prste. Crtaću prstima. Da, odlično mi ide, vidi. Ali nešto nedostaje. O, znam. Polako. Joj, kako je teško crtati olovkom. Ej, još se i slomila. Treba je naoštriti. Što? Dobro, pokušat ću još. Jao, kako sam poželjela Charlesa. Tako je sladak. O, ne, nešto sam se zamislila. Nemam više olovke. Oho, pogledajte kako je lepo ispalo. Ja sam završila. Što? A vreme ističe? Ostalo mi je manje od 1 minuta da završim crtež. Moram se ubrzati. Dakle, sad ću sve brzo nacrtati. Glava, telo, kosa. Stigla sam. Pokažite svoje crteže, mlade dame. Ema, šta je to? Tako crtaju mala deca u vrtiću. Strašno. Marie? Da vidim. Oho, kako lepo i originalno, bravo. Pobeda je tvoje. Uzmi svoju lutku Barbie. Jupi, dobila sam Barbie. Kako je lepa. Baš kao ja. Dođi kod mene, lepoto. Neću te nikome dati. Kako si slatka. Ema, skloni svoje prljave ruke. Moje Barbie. Imam kakicu za vas, pogledajte. Ha, šalim se. Zapravo imam psa za vas. Pogledajte ovog slatkiša. Dakle, kuća će dobiti najbolje od vas. Crtajte. Čime ću ovaj put crtati? Što? Jesu to krede? Samo to? Nadam se da ću ja imati nešto dobro. O, flomasteri. Gotovo. Moj unutrašnji umetnik je spreman da izađe. Sad ću nacrtati najboljeg psa ikad. Prvo treba obris. Ne sviđa mi se. Ponovo. Jao, kako loše. Uopšte mi ne ide. Ne. Jao, izvini, Ema. Kreativni proces je težak. Čekajte, tačno. Mogu zaokružiti ruku i dobit ću njušku psa. Da, odlično. Hej, Ema, gledaj u svoj crtež. Pa dobro. Svakako će moj crtež biti bolji. Pala mi je na pamet dobra ideja. Izmrvit ću kredu u rukama. Odlično. Sad ću sipati sve na papir i nacrtati njušku. Gotovo. Sad ću obrisati tvoj crtež. Imaš nešto ispod nosa. Juj! Marie! Ne!
Vreme je isteklo. Pokažite crteže. Wow, Marie, kakvo lepo kuće. A šta je kod Eme? Ema, opet loše. Ema dobija 2, a Marie, lepo kuće. Tako me je sramota. Uzmi ga. Nadam se da ćete se sprijateljiti. Joj, kakvo slatko kuće. Oduševljena sam. Duša mala. Ha, eto ti, hoćeš i ti da dobiješ. Ja izvinjavam se. Evo vaše nove nagrade. Nintendo Switch. Jel ga svi vole? Odlično, onda krenite. Sad ćemo da vidimo šta imam ovde. Hej, Marie! O, a kod mene je plastelin. Super, zadovoljna sam. A šta je u mojoj kutiji? Oho, kakva dobra hemijska. Joj, oštra je. Shvatila sam. Ovim treba grebati po specijalnom crnom papiru. To nije teško. A džaba se trudiš, ja ću svakako pobediti. Dakle, treba razvaljati ovaj plastelin, ali to je baš dugo. Imam bolju ideju. What? Ups, nisam ništa uradila, stvarno. Dobro je. O, taman sam žedna i gladna. Evo ga, telefon, a tačnije maskice za telefon. Stavit ću ovdje komade plastelina i razvaljati ih. A sada treba dodati detalja. Gotovo. Ostalo je to izvaditi iz maskice i to je to. Mogu dobiti nagradu. Ja sam spremna. Pogledajte, jako sam se trudila. A ne, tog nije dovoljno. A šta je kod Eme? Oho, kao da je pravi. Nagrada sigurno ide Emi. Svaka čast. Žao mi da ti je dam, ali šta da se radi? Hvala puno, učitelju. To je najbolja nagrada u mom životu. Hoćeš zajedno da igramo, Marie? Hajde, uzmi. A ovo je moj kontroler. Hej, pobedit ću te i ovdje. Devojke, jedva sam dovukla vašu novu nagradu. Možete krenuti da je crtate. Hajde. Čime ću da crtam? O, to je flašica sa vodom i perle. Ema, treba da se osvežiš malo. Hej, prestani. Devojke, dosadili ste mi već. Dobro. Bolje da vidim šta je kod mene. Oho, to su boje. Set pravog umetnika. Cool. Dakle, treba mi žute kuglice. Takve boje lizalica. A sad ću dodati malo bele boje. Da, odlično mi ide. Vreme je da i ja počnem. Nacrtat ću prvo obris. Joj, nešto neće. Onda prelazimo na plan B. Sipam žutu boju. A sad mi treba žvaka. Gde? O, evo je. Treba je malo prožvakati da bi bila mekana. Fuj, odvratno. Bitan je rezultat. Već sam naduvla balon. Umočit ću ga u boju, a onda staviti na papir. Savršen ravni krug je spreman. Odlično. Marie, zaboravi na lizalicu, nećeš je dobiti. Devojke, nemate više vremena. Ema, dobra si. A šta je kod Marie? Eto, pogledajte. Pa iskreno, ni nešto. Mogla si bolje. Ema je pobedila. Čestitam, možeš uzeti svoju lizalicu. Ha, najbolja sam. Kako je teška? Izvoli. Wow, jedva čekam da je probam. Divno. Marie, možeš jesti sa druge strane ako hoćeš.